Zastaje, zastanio. Za zadrugu, za dva zastanio, četiri za ša, osmi za mimu, deveti za voru i jedanest za mator, po šeti, 360, posmešno od cefazice na gore. Čuje ste glasanje posle reklama, ajde svi da ustanemo, momci. Prvi takmičar koji ide da je, ide u takmičar je, su Alessandro i Zaboru. Bravo, izvolite. Smestite se udobno. Od rutka za glasanje za Šaj za Boru, pa neki sanju za najbolji pevač, izvolite. A sada stvari izbacivanje. Evo nas posle kandidata, pre nego što otkrite o odluku, prvo ću... Matur, ajde prvi posle da vidiš što staš. Eto, s nama po nazivom, eto me da, da iz... Možda si seo najjače tu do barata. Ja sam dobio poskoro, nijedno dete za bolest. Mislim na bolest. Ko je bilo ni? Čuli ste mato o pesmi, idemo gore. Hvala se. Vi čakam, odim na drugu. Da. Ćao, ona iset. Un... Rom... Čuješ se šta je pesma, zvolite.